Auf Gleis 15 fährt Kürze ein, der Schnellzug 185 von Frankfurt am Main. Planmäßiger Anruf 13.04 Uhr. Zur Weiterfahrt nach Meran um 13.38 Uhr. Auf Gleis 21 wird Kürze bereitgestellt. Der Intercity 680 Südwind nach Bremen über Würzburg-Hannover. Planmäßige Abfahrt 13.30 Uhr. Achtung, die Wagen der ersten Klasse befinden sich an der Spitze des abfahrenden Zuges. You got it! Becky, you gotta come up here. Trust me. I don't have a signal. If anyone called 911, they'd be here by now. We have 50 feet of rope. I can't reach. Strach. Are we gonna make it? Dosage. You can do this. Nove visite. Ajar! Pat. U Sinestaru. Najlepše želje i Univer Export nagradna igra. Kupi bilo koju najlepše želje čokoladu Univer Exportu i možeš da osvojiš vredne nagrade. Najlepše želje i Univer Export. Punim srcem za novih 100. No. But I need you to listen to me. Ove jeseni. I don't trust this place. Savršen život. They're lying about everything. Not everyone gets this opportunity. Savršena laž. I've been waiting for someone like you, someone to challenge me. Like a good girl. Let's go! Ne brini draga, od 22. septembra u Sinestaru. Još 10 minuta pa će da postave voz. Pazi na njih, molim te. Ne daj im da se šetaju po vozu. Rudi se prvi put odvaja od kuće. Ne brini. Mach mir sehr viel Sorgen. Pass gut auf dich auf, mein Junge, damit du dich nicht erkältest. Wenn du dich da unten nicht wohlfühlst, musst du es gleich sagen und zurückkommen. Es wird ihm bestimmt Spaß machen. Dobre, sie sind pod mojom komandom. A kad ih preduzmete da Ivan, on već zna šta će i kako će. Prestani. Javor, dete ide svojoj kući. Momci, starina, Jugoslavija. Jugoslavija! Brateru, Jugoslavija! Jugoslavija! Bravo! Onkel Jole, ist es noch weit bis Oppersdorf? Nein, noch etwas. Lane, kommt Opa Ivan zum Bahnhof? Opa Ivan kommt zum Bahnhof. Deda Ivan doći zu Železnica Bahnhof. Ah, naravno. Eigentlich hat Opa Ivan ein Schnurrbart.
brkovi. Moj deda ima najlepše brkovi na svetu. Ama vidi se da ste braća, kako se lepo razumete. So, Rudolf, da sind wir gleich da. Ich freue mich schon so. Macht euch fertig. Ajde, ustaj, spremaj se. Stigli smo. Čekat ćete deda. Još malo, deda Ivane, i evo tvojih dečaka. Nešto si mi mnogo uzbuđen, a? Pa kako i ne bi. Onog malog Rudolfa ću vidjeti prvi put, kada mi nije unuk. Pa jest. Tako ti je to kad mu je mati Nemica. Ma nije ona žena kriva. Kriv je moj sin što mi ni nju ni njega nije doveo da ih vidim. Pa ti vidi kako ćeš. Auf Wiedersehen und viel Spaß! Tschüss, Onkel Joe, mach's gut! Opa, Ivan! Ich freue mich so, dass wir endlich da sind. Deda, ovaj naš Rudolf. Rudolf, ha? Naš Rudolf. Otpravniče, hoće li skoro ovaj za Požegu? Nešto kasno. Lane, dođi. Ajde, vodi konja u štalu. Ajde. Warum? Warum? Was ist denn? Zašto? Kad je ne bi obavili slamo i
tim ili svaki dan. Ona bi se smirila. Razumeš? Razum. Ovu jabuku sam ja zasadio. Razumeš, a? Kad sam bio kao ti, tako. Iskopao jamu. Putamo u zemlju. A vidi kolika je, a? Ajde, pogudu. Vrej konja u stavu. Šta je, prpa, a? Ma ne boj se, drži ga slobodno. Rudi! Jesi li gladan? Ajdemo. Ja, deco, s ovim. Postavi tata i mama. Ma nije, poslali. Sve samo bacaju novac, ajde. Ajde, deco, vi u sobu, a sad će deda da donese, ajde. Sizdas, vas to. Kačamak. Kačamak. Vas? Kamačak? Ma kakav kamačak? Kačamak. Probaj buraziru. Šen. Nego šta? Isti moj Slavko. Rudolfe, požuri! Ah.
Gde si ti pošao? Na dana možda mogu i ja. Smiri se, ili ću sad pozvati Čedu Ćurana. Si čuo? Čedo! Zdravo. Zdravo. Ovo je moj brat od strica, Rudolf, a ovo je Anika. Servus, Rudolf. Hoćeš li sa nama do Mileta i Žileta? Hoću. Hajde. Mama, odoh ja! Izađi ako smeš, baš hoćeš po nosu! Jel ti to meni? O, gde si, bre, glavonjo? Bravo. Jeli, a ko ti ovaj? Brate, strica. Zdravo. Servus. Znaš li ti nešto naški? Benti! Ha! Benti, naš čovek! Mile, a gde je Žile? Ima uzbunu, celo prepodne jeo je kuvane štive, a sada je svakih 5 minuta trk u šumu. Ha, evo ga ide! O, zdravo, Lani. Kada si daš? Danas. A, preterao se, Žile. Šta mogu kad volim da jedem kuvane štive? Volim, pa volim, pa sad samo trčka. Rudi, da ti nešto pročitam. Moj deda. Mog dedu je život osvijedao davno. Plavila ga reka, tukle su ga kiše, pa liči na njivu umornu od sunca, koja pod pšenicom sustava diše. Masistas? Šta to? Škola, šule. Moj deda, zadatak. Deda. Rudi, sutra ti i ja u šule, školu. Gude nacht, burazeru. Još ne spavate, da? Ajde, golubovi, na spavanje. Na spavanje. Pa sutra u školu. Pop, pop. Deda, a ono? Ono. Ajde. Deda svog unuka meto ga u krilo, pa uz gusle pevao mu šta je negda bilo. Spavanje. Thank you.
Okupili smo se opet u istom sastavu, na početku drugog polugodišta. Šta da vam kažem? Deca o kojoj vi brinete nisu pokazala baš najbolje rezultate. To znate i sami. Ipak, vama tu ne mogu ništa da zamerim. Vi činite ono što možete. Međutim, veoma mnogo bih imao da prebacim njihovim roditeljima. Pazite, ja ne želim da vas povredim, ali oni su morali dobro da razmisle pre nego što su odlučili da odu i da vama decu ostave na čuvanje. Ovako, nevolju imamo i vi, a i ja. Da ja tebi nešto, sine, kaže. O nas pita. Mladi samo odluče, utrape nam onu svoju nejač i odu. Pišu pisma, šalju pakete, po koji novac. Saberu malo para pa kupe auto i zidaju kuće. Ne valjaju mu ova u kojoj su izrasli. A, moj učitelju, sve što si nam rekao, sve mi to znamo, ali ne možemo ništa. Tebi, učitelju, hvala što nas obilaziš. Grešila bi dušu da drugčije kažem. Ali video si i sam kad si dolazio. Moja unuka sedi nad knjigom. Ja mislim, uči. Ja sam nepismena. Kad ono u knjizi očevo pismo, staro 6 mjeseci, posljednje koje je poslao. Ali zato smo se iskupili. Zato sam ja ovdje. Mi moramo nešto da učinimo za tu decu. E pa evo, dragi moji, ja toliko. Učitelju, da te pitam nešto. Ajde, ne daj. Tako da to vide. Vidite, pravi je. Treba više da vodimo. Tako je. Kudalo! Kaš kad ti rekla, nemoj, a kuda? Ponosi, majke. Prestanite! Što se tučeš zbog mene? Šta te briga? Sve je u redu. Učitelj je dozvolio da sediš sa Lanetom. Poslije škole, pravo kući. Ne zazjavajte. Zdravo. Zdravo. Ajde, ovako, još 5 minuta igre, pa na čas. Ajde. Đera je moja omiljena ličnost. Zbog toga što nas na ringišpil pusta besplatno kad mi počistimo vašarište. Eto. Dobro, dobro. Sedi, sedi mi. Dobro je. Ajmo da vidimo ko će dalje. Ko će dalje. Ajde, Lane. Moj deda. Mog dedu je život osjedao davno. Plavila ga reka, tukle su ga kiše, pa liči na njivu umrnu od sunca, koja pod pšenicom posustalo diše. Pokretali žrvni vodenički točak. Moj deda o žitu celog veka brine. Kroz vučije staze prošao je životom, pa sliči na moćne vrletne planine. Ponekad ga gledam iz brazda na lice, svaki trag u njemu smira i dana čeka. Ne znam da li je više dub stoletne šume ili razlivena i spokojna reka. Odlično. Jeli, Lane, jesi ti to sve sam, a? Jes. Pitajte Rudolfa. Rudi, Lane sam, Šrajb. Ja, gleda, Ernvort.
Ferco, Kekić je raspisao konkurs za mlade pesnike. Predlažem da pošaljemo Lanetovu pesmu. Da li se slažete? Slažemo! Treba da se pošalje. Bravo, Lane! Mir, mir, mir. Lane, a ti šta kažeš? Šta ja znam? Redar, pokupi sveske. Rudi, ja ću da ti objasnim. Čeda je veliki šampion. Razumeš? Nein, ne razume. Skloni se, bre. Naravno da razume kamo smušeno objašnjaš. Pazi, Rudo. Čeda je veliki čuran. A i njegova deca su velika. E, kad su ga prvi put vodili u susjedno selo, da skače na čurke... Langsam. Vem ti, kako da ti objasnim. Kad Čeda skoči na žensko, onda mali, kad se rode, budu veliki, kao Čeda. Razumeš? Razumi. Slušaj me, kad su ga prvi put vodili, stavili su ga u GPK automobila. To mu se dopalo. I sada, kad on se neki automobil zaustavi u dvorištu, će da se zaleti i skoči na GPK i čeka. Da ti objasnim. Šta je, momci, šta je toliko smešno, a? A 8 puta 7? 56. A 4 puta 3? 4 12. Tako je. 5 put 4? Vite? Naučit ćeš, Lane. Dobri ste. Za tebe i za Aniku. Hajde, podelite. Lanke. Rudi, si razumeo? Vidiš ko je Čeda, si razumeo? Razumeo. Ništa od ta posla, predsjedniče, jok. Kad ti je trebalo da dobiješ zemlju i dozvolu za kafanu, znao si da dođeš u mesnu zajednicu. Bob je Bob, a Pop je Pop. Ne brkaj samo doprinos i preporuku. Uostalom, ja sam svoje dažbine platio pošteno. Dobro, ljudi, dobro, de, stanite malo. Slušaj, Milomire. Šta? Pa ti si bar prošao svet. Znaš šta bi put značio za selo, tako? Ama ja selim odavde u motel. Sa sobom vodim ženu i Aniku. Ovde ostaju baba i Vitica i njima je dobar i ovaj put. Nego čujte me, vas dvojice. Ti, Učo, jesi mlad. I misliš da sve što donosiš u ovu zabit da će ti se vratiti sa kamatom. Ali neće. I? A ti, predsjedniče, da znaš, ne krcam u šteđevinu. 8 godina sam mrmbačio po bestragiji da uštedim, nego ulažem da mi se isplati. Novac je za motel kraj autoputa, a ne za put u planini. Dobio. Kako god otiš.
Ako ne dođe ranije. Blago te biva nekad imaš svaku pomoć. A, dobar je moj unuk. Ko pčelice vreda. A i odlično se razumemo, a Rudi? Šta je problema, deda? E, jesi junačina, sinko. Aj, mi da vidimo. Božo, ajde gotovo je. Deda? Kaj? Ja, šetak. Aj, dobro. Samo nemoj daleko i čuvaj se. Aj. Sve je manje ovakvih ptica u našoj zemlji. Ima ih u nešto većem broju u Obetskoj bari i u... Filpa! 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 Bože! Filpa! Majko, jeste li dobro, ha? Ajde. Ej, grdna, ja pošla po mog Viticu. Dobro je. Sve se dobro završilo. A gde si ti, Vitica, a? Lane, može tvoj brat da bude pobratim? Spasen je bak. Može, može. Bravo, Rudo! Was wird denn das? Was machst du da? Stato Bude. Tigra. Probaj. Keine Ahnung, wie man das macht. Ne zna. Uzmi, ovako. Ajde, ajde, probaj. Čigra. Čigra. Za tebe, Rudi, uzmi. Uzmi. Danke. Vas dvojica, da mi se volite. Nemoj da vas izlupam ja šivom. Jesi ti dobro zatvorio vrata na štali? Proverit ću. Ajde, donesi po jednu našu kolačaru, ajde. Čigra, vem ti. Thank you.
dobri, junočino moja. Slavko, tvoj stric. Mislio sam poživeće dete. Sećam se 43. Kad je stigla kaznena ekspedicija u selo, on se zatekao u prodavnici, otišao da donese gas. Tvoj i Lanetov otac nisu se još rodili. Nemci okupili pola sela, poterali na sajmište. Ja u Odenicu, ne znam koje crnilo nosi život. Odjednom čujem neko leleće. Izjurim iz Odenice. Kad ono, Koštareva žena vrišti, ubiše Slavka. Pojurim ja tamo, tugo moja. Posekli sve. Sneg odcrveneo. A on, čedo moje, bila mu tek 12. godina. Šta? Ne razumeš. I bolje da ne razumeš. Imaš cigar? Znaš da ne pušim. A ja zaboravio sam. Slušaj, veoma mi je važno da ovo što pre stigne u Beograd. Je li to za onog malog Laneta? Da. Nema da brineš, Učo. Ima da stigne, makar ga ja lično odneo. U zdravlje. Šibaj. Zašto nikako neće da pređe preko mosta? Ne znam, pokušavao sam da pređe, ali ne vredi. Kažem, glupas! Bez brige. Sutra stiže cement, pa završavajte kući. Hvala, hvala. Hajde u zdravlje. Šta ti je? Ništa. Tata kaže da svi idemo u motel. I ti? A škola? Kaže, dosta. Šta sam naučila, naučila. Uzmi.
problem, naša kolačara. Zine kad ga vidim. Guži me. Došću lekara iz grada, dede Ivane. Sve će biti u redu. Lekar tu, učitelju, ne može ništa. Stigo sam ja do kraja staze. A dalje zna se kuću. Kad ja odem, pripazi na ovu dvojicu, dok moji ne stignu. Nemojte tako, deda Ivane. Kad se vaši vrate, vi ćete lepo sa njima za Beograd. Znaš, Učno, sve hoću nešto te pitam. Vidiš? Ovi naši, svi odošli odavde, koji tebe djavo dogurao vam? Kratak bljesak, na dva kratka bljeska, i bljesak, treptaj, bljesak, k, treptaj, bljesak, treptaj, i a, kratak bljesak. Anika! Moje ime ne bi mogao nikada da ispišeš. A nečije, zna se. Ušto si mi pametan. Da možemo ovako da se došaptavamo na času. Lore, hoćeš da mi posebi svesku da to prepišem? Važi. Ajdemo. Vitice, ostavi tog čurana, što ga mučiš? Vidi kolike su mu kule. U njima je sigurno živjela kraljica. Zar nije čudna ona kula? Možda je osmatračnica. Hajdemo tamo. Hajdemo gore. Ako je neko unutra... Odavno niko nije išao ovim stepenicama. Mahovina je stara preko 100 godina.
Dobri, šta ti je? Dobri. Ti? Petica. Rudi, naočar. Deda, kako ti je? Da ne. Donesi mi jednu našu. Hoću, deda, hoću. Selo će dugo pamtiti deda Ivana. Bio je čestit, a i mudar čovjek. Voleo je ljude, a i ljudi njega. Ajde, nek mu je laka zemlja. Za malo ga ne brini. Neću ga oslivati samog. Čudno, dete. Razgovarao sam sa njim. Neće u Nemačku, pa Bog. Pusti ga. Hvala ti, Učo. Nadam se da ću imati prilike da ti se odužim. Pa pusti to. Zdravo. Zdravo, Učo. Grešiš, Simo. Povedi Laneta sa sobom i gotovo. Ne bih ja njega mnogo pitao. Tamo završi zanat i Bog da ga vidi. A i ti nemaš zašto da se vraćaš. Ma kako ne? Godinama štedim samo zato da bih ovdje mogao da živim kao čovjek. Osim toga, hoću i dete da mi se školuje. Kako znaš, ja ću svoj deo odmah da prodam. Šta? Pare mi trebaju da proširim posao. Šta da radim? Da prodam. Šta da prodaš, bre? Ma šta će mi sa to? Dok je otac bio živ, ništa nisam rekao. Ali sada? Ej bre, Radiša, pa nije ovo za prodaju. Ovo je naša očevina i dedovina. Radiša, ovdje su naši koreni. Bez ovoga smo niko i ništa. Ne
Frau. Sehr schön. Komm, ich möchte etwas zeigen. Siehst du, das war Opa, wie er noch jung war. Sah doch gut aus. Ja. Und hier ist er, sein Kleiner, letztes Jahr auf dem Jahrmarkt. Mein lieber, guter Opa. Schade, dass ich ihn nicht kennengelernt habe. Tante Jaworka. Das ist Onkel Slavko. Opa sagt, ich sei wie aus dem Gesicht geschnitten. Ist ja nicht zu glauben, diese Ähnlichkeit. Vater hing sehr an ihm. Siehst du? Die gleiche Nase, die Augen. Ganz Rudolf, nur ein bisschen älter. Ne dolazi ovdje. E onda ćemo na sud. Na sud? Slušaj, Radiša. Nema tog suda koji će mome detetu da oduzme detinjstvo. Hoćeš da ga upropastim za ceo život? Sram te, bre, bilo. Otac se nije ni oladio, a ti? Ne znam i gotovo! Ein Punkt, ein Strich, ein Punkt, geh. Ein Strich, ein Punkt, weh. Hörse, mach dich fertig. Wir fahren morgen zurück. Wieso denn? Ist was passiert? Ach, was, nichts. Ludi. Uzmi, prijatelj ti. Ovo su najbolje jabuke na svetu. Nemoj mamo ovdje, da svi vide. Ne brinite ništa. Snaći ćemo se nas dvojice. Hvala ti, učitelju.